bila je jedan od najmarkantijih kandidata za gradonačelnika. Njena kampanja pre 8 godina pamti se i danas. Obrazovana, elokventna, multitalentovana, sa posebnim stilom prave Beograđanke, inventivna i originalna. Bila je tada težak konkurent Aleksandru Vučiću. Na naše veliko zadovoljstvo, sada je nemerljivo vredan deo našeg i Vučićevog tima za Beograd. Pozdravite Jasminu Mitrović-Marić. Zdravo da si najdraži i najlepši moji grade. Da mi je neko rekao pre 8 godina, kada smo se ćerali, Vučić i ja, na izboru za gradonačelnika, da ću sada da budem ovde i da ga od sveg srca podržim, ne bih mu verovala. Ali kako vreme ide, nema nam druge nego da svi ko jedan stanemo iza Vučića i da krenemo da od ovog našeg grada napravimo zaista veliki prestoni grad. Samo da vam kažem, ćeraćemo se on i ja još, ali ovoga puta zajedno protiv njih. Jel može? Znate kako sam ja došla u tim Aleksandra Vučića? Obećao mi je divne stvari. Rekao je da su ljudi koji se bave politikom navikli na privilegije, pa ću ja imati tako privilegije. Imaću privilegiju da od dana koji traje 24 sata radim 26. Imaću veliku privilegiju da o meni po novinama pišu šta hoće, da mi izmišljaju biografiju, dodaju prijatelje i neprijatelje, da mi kače sve što jesam i nisam. Imaću privilegiju da ne viđam sopstvenu decu od jutra do sutra, ali ću imati jednu istinsku privilegiju. A ja ću sad po onaj što kaže, kazat ću vam jednu stvar, to su dve stvari, pa nabroj tri. Ali u svim tim privilegijama jedna se iznedrila kao prava i istinska. A to je privilegija da uz dobar tim, uz sjajnog vođu, zaista budem počastovana i privilegovana da uz sve vas uradimo nešto veliko i dobro za svoj Beograd. Ja čujem te neke prozivke, te ima programa, te nema programa, te ovako će se, te onako će se. Problemi su konkretni, rešenja su takođe vrlo jednostavna i vrlo konkretna. Ajde da krenemo od sinoć, vraćam se ja odavde i šta zateknem u Tašmajdanskom parku? Klupa i na klupi 15 mladih ljudi, negde uzrasta od 13. do 20. godine, sede uz veliku flašu piva u plastici, onoj dvolitarskoj, i tako provode petak večer. Zašto? Zato što se uz ovu vlast koja je sada u Beogradu sve plaća. Plaćate sport, plaćate bazen, plaćate klizanje, plaćate škole glume, plaćate škole kreativnog pisanja, plaćate časove engleskog jezika. A odakle roditelj to da plati? Šta to ovaj grad nudi našoj deci i omladini, da ih motivišemo? Osnovni zadatak ovog grada je da razvija sposobnosti svojih mladih ljudi, i fizičke i duhovne. Zašto? Zato što će sutra dobiti zdrave građane, prave građane, zdrave i u duhovnom i u fizičkom smislu. I to će biti jedan od naših osnovnih prioritetnih zadataka, da sklonimo našu decu sa ulice. Jedan od osnovnih motiva tima u kome jesam sada s velikom čašću i ponosom jeste i briga da se svaki Beograđanin zaposli. Nemojte misliti da je briga o razvoju kulture u Beogradu trošak za Beograd. To je trošak samo za one koji ne mogu da vide u kulturi potencijal da se poveže najpre sa turizmom, a potom i sa ostalim granama, i da i u toj oblasti zapošljavamo ljude i da zaista od Beograda napravimo ono što čusmo na početku ovog našeg današnjeg susreta. Beograd
kao prestonicu kulture u regionu i Evropi. Možemo li mi to? Naravno. I zato mi negde postade jasno zašto sam deo ovog tima koji će podjednako da brine i o deci i o najstarijim sugrađanima. Na kraju krajeva vi svi znate da ja dolazim iz Karić fondacije koja ništa drugo i ne radi nego brine o ljudima. Pa ću to svoje znanje nataloženo i veliko preneti i u ovaj tim. A vrlo sam srećna i ponosna što će ga voditi Aleksandar Vučić, zato što u njemu prepoznajem onu jednu finu beogradsku priču i time ću da završim. Ima on u sebi dosta onog dorčovskog asfalta, ima on u sebi zemunskog mangupluka, da se ne lažemo. Ima on u sebi nataloženo onako u plućima podosta beogradskog smoga, ima on u sebi dobar krvotok malo Save i Dunava, ima on u sebi onog znanja i one ideje koju hoćemo kada razmišljamo ko je taj neko ko bi u ime svih nas stao i rekao ja predstavljam sve Beograđane, ja sam vaš gradonačelnik. Ja sam prepoznala u njemu. Aleksandar Vučić i njegov tim, Beograd je jedan tim. Svi za Beograd, živeli!